ima jedno poglavlje u toj njegovoj knjizi, gde on kaže Lazar Kostić i nema kraja, poslednji poglavlje u toj njegovoj knjizi. Ja bih rekla isto to za profesora Radovića. Ono šta je on radio, profesor Radović radio je. Nema kraja. Svaki put kad ga pročitate, vi dobijete neku novu ideju, sagledate to na drugi način. Prosto je neverovatno koliko zapravo nekog skrivenog materijala ima u svemu što je on radio. Vratit ću se sada na ovaj sam prepev njegov. Naime, zanimljivo je da Lazar Kostić, koji je perfektno govorio francuski jezik, nikad nije pokušao da tu svoju najlepšu pesmu prevede na francuski, ili bar mi ne znamo da je pokušao. Čemu je vodio svoj dnevnik o snovima na francuskom. I onda sa 80. godine pojavi Miodrag Radović i uradi nešto pred čime zaista, bili bi Francuzi ili Srbi, morate da ostanete bez reči. Na koji način je profesor Radović ne prepevao tu pesmu, nego na koji način je on doživao tu pesmu kao Francuz sa dušom jednog Srbina. Francuski i srpski jezik potpuno su različiti. Ne morate znati jednu reč, ni srpskog, ni francuskog. Ako ih samo slušate, potpuno druga melodija. Znači, samim tim izazov je bio ogroman. Šta je uradio Miodrag Ibrovac 50 godina ranije? On je pesmu preveo, maestralno. Ali je to prevod. Radović je pesmu prepevao. Poštovao je broj slogova u stihu, preveo je sve stihove. U Ibrovčevom prevodu nedostaju 2 strofe, 2. i 6. Kod Miodraga je sve tu. I ispoštovao je apsolutno i do kraja originalnu rimu. Što je meni prvo palo u oči dok sam gledala taj Radovićev prevod, kažem gledala, on je refren Santa Maria della Salute, znači koji je u osnovnom tekstu bio poravnat po levoj margini, tako sa prethodnim stihom, on ga je pomerio na centar i još ga je podvukao. Zašto bi to neko radio? I onda sam malo gledala te njegove spise i mislim da sam uspela da odgonetnem nešto što je meni u prvi mah promaklo. Šta mi je promaklo? Promaklo mi je značaj tog refrena. Nekako vam se čini refren, to je kao venac na kraju, pa vam označava kraj strofe, pa to je to, sad ide nešto novo. Međutim, ne. I vi to zapravo shvatite vizuelno, kad pogledate na koji način je to Miodrag Radović hteo posebno da istavi. A toga niste svesni ako samo čitate tekst. Šta je još meni bilo interesantno? Obuhvatiti se tako jednog podviga, verujem da profesor Radović nije bilo lako. Ali profesor Radović je jako voleo francuski jezik i francusku kulturu. A kao što je njegov učitelj Raško Dimitrijević rekao, nema prevođenja bez ljubavi. Da bi uspeo u onome što je namerio, on je morao da voli ono što radi. On je voleo Lazu Kostića, on je voleo francuski i voleo francusku. I želeo je u francuskoj publici da ponudi nešto što bi i njih oplemenilo. Kako je Radović doživeo taj svoj rad na pesmi? Uistinu, problemi prevođenja su veoma brojni. Koliko ima reči, toliko i problema. A znamo da poezija nije samo u rečima, nego i u onome što je ispod i iznad njih, u njihovoj senci i transcendiranju. Dakle, profesor sam govori o tom svom radu kao o prevodu. U trenutku on ne spominje prevod. I mi smo ga svi znali kao
književnog teoretičara. Prevodio je knjige iz oblasti književne teorije, filozofije, estetike. Niko u njemu nije mogao ni da nasluti pesnika, verujte, ponajmanje ja, dok nisam pročitala taj njegov. Šta je on radio u tom prekladu? Nije to samo preperom. U tom prekladu je on intervenisao. Tamo gde nešto treba naglasiti, recimo profesor posebno za tim napiše veliko slovo, ona. Stavi veliko slovo u sred strofe. To treba naglasiti. Strašni sud, jugement dernier, on će ga staviti velikim slovom. Ako treba nešto da naglasi, on će prekinuti u sred rečenice, stavit će tačku, krenut će novu rečenicu. Tako da, u jednom momentu vi se zaista pitate neko ko se toliko bavio Lazom Kostićem, ko je živeo i disao kao Lazar Kostić, ko je živeo u ulici Laze Kostića i bio srećan što je mogao da ima stan tamo. Dakle, taj neko radi nešto što Lazar Kostić nije uradio u svom veku. Kao da se taj Lazar Kostić od pre 100 godina prosto došao je i rekao je ti to moraš da uradiš, ja nisam. Ali ti ćeš to uraditi. Profesor je to uradio. Nažalost, ne znam iz kog razloga je taj njegov prepev ostao nekako ispod radara naše književne i prevodilačke publike sredine. Mi ćemo sve uraditi da taj njegov prepev bude deo materijala koji je Biblioteka Serbika sa Univerziteta u Bordeauxu stavila na svoj sajt i gde imate i Ibrovčev prevod i 3 prepeva Kolje Mićevića, Jean-Marc Baudiera i Velimira Popovića. Dakle, odmah iza Ibrovčevog prevoda mora stajati ovaj prepev profesora Radovića. Šta sam još samo možda izostavila da vam kažem, da je ta pesma Laze Kostića tako neispravna u Liskom desetešcu. Međutim, ima poneki stih sa 9 stihova, ima i sa 11. Profesor Radović je sve to ispoštao. Dakle, do te mere je išao, ne mogu da kažem da je razmišljao o tome, ne bih rekla da je razmišljao. Mislim da ga je prosto, kao da ga je vodila ruka Laze Kostića. Ako mi dozvolite, ja bih samo pročitala jednu strofu profesorovog prevoda, nadam se da mi nećete zameriti. Nije važno ako ne razumete, ali pokušajte da poslušate muziku francuskog jezika. Kako to izgleda, Santa Maria de la Salute, na francuskom prevodu Miodraga Radovića. Dakle, on kaže: Pardonne-moi, mère sainte, pardonne d'avoir pleuré les pins de mon futé, sur lesquels fut exaucé à toi ma donne, tel antidote de tout fléau, ce palais. Oublie, ô reine céleste, source de pitié, ce que l'être terrestre t'avait touché. Repentis, je baise tes pans immaculés, Sainte Maria de la Salute.